Poštovani gledalci, dobar dan. Tokom rata u Ukrajini održani su izbori u tri evropske zemlje, Mađarskoj, Srbiji i juče u Francuskoj. Koliko je ova situacija uticala na opredeljivanje birača, jedna je od tema o kojoj govorim danas sa mojim gostima, Sašom Milovanovićem, glavnim urednikom Srpskog telegrafa, i Duškom Bukajlovićem, glavnim urednikom Objektiva. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, dobar dan. Unutrašnja politika će naravno uzeti veći deo naše emisije, ali da počnemo od zapravo uticaja krize u Ukrajini, rata u Ukrajini na izbore kod nas, ali sad imamo i Mađarske i Francuske. Evo šta se juče desilo u Francuskoj. Da li je očekivano? Da li mislite da je Le Pen dobila malo više zbog krize u Ukrajini? Pa ne mislim da je dobila više Le Pen zbog krize. Mislim da će više glasova dobiti svakako u drugom krugu Macron upravo zbog te krize. Kad je neka kriza, ljudi žele sigurnost i po defaultu žele da, što se kaže, ništa ne menjaju. Pogotovo Francuska, velika zemlja koja direktno učestvuje u svemu ovome, ono, direktno u pregovorima, indirektno preko NATO, ovamo i u nekim, možda potencijalno, ne daj Bože, vojnim operacijama, ali se vidjelo da je francusko društvo podeljeno, ne zaboravimo, i trećeg na izborima Melanchona, koji je, mislim, osvojio za procenat manje glasova od Marie Le Pen. Le Pen, oko 20-ak. 20, koma nešto, 21. I on je kandidat krajnje levice u Francuskoj i videli smo njegovu najavu, inače, da kažemo, prijatelj Srbije i srpskog naroda, i videli smo da je on potpuno protiv toga da jedan glas iz njegovog korpusa završi na listi u drugom krugu Marie Le Pen, tako da je... Da, to je zapravo bilo juče, da kažemo gledalcima, ako nisu pratili, u govoru je odmah pozvao svoje birače da ne daju glas Le Pen. Vidjet ćemo, može sve da se, svašta da se desi, ali po mom ovom mišljenju je gotovo izvesno da će Macron ponovo biti predsjednik i da je tu šansa da se nešto kapitalno desi jako mala. Jer, s druge strane, Orban je pokazao u Mađarskoj da taj stav sedenja na dve stolice, iako on formalno ne sedi na dve stolice, nego na briselskoj stolici, ali je nekako najjači u otporu protiv stvari za koje smatra da nisu dobre po mađarski narod, pokazao da Mađari itekako to znaju da cene, i videli smo s kojom količinom glasova je dobio, iako su te neke predikcije bile daleko manji broj glasova za Orbana. Mislim da je to dobro za Srbiju, jer je Orban se pokazao kao veliki prijatelj Srbije i Mađarska uopšte. U istoriji tih odnosa nikad nisu bili bolji odnosi nego odnosi sada. Čak je Mađarska daleko srčanije i snažnije branila srpske interese u Evropskoj uniji od nekih tradicionalno prijateljskih zemalja. Tako da je ta stvar dobra. A što se tiče francuskih izbora, ja se ne bih tu naravno mešao, ali mislim da je, bez obzira na ishod, da Srbija bi imala i dalje sigurno prijateljske odnose sa Francuskom. Ukoliko Macron pobedi, a sva je prilika, mislim da je odnos isto Macrona, da će se nastaviti čak i ova vojna saradnja i ugovaranje Rafala, 12 novih Rafala, da malo prebacim samo na sekundu, pa će Dule da se vrati na izbore. Vidio sam Hrvati da su potpuno u očaju zbog toga što Srbije naručuje nove Rafale, jednu eskadrilu potpuno novih i eventualno još jednu eskadrilu korišćenih, kako kažu Hrvati, rabljenih Rafala, dok su oni uzeli samo te polovne avione. Ovi avioni, ovi Rafali potpuno novi su avioni novije generacije, naravno da su bolji čim su novi i da su moderniji, i cela ta priča, narativa je nekakva kukumavka iz Hrvatske. Gledao sam na RTL-u i na drugim njihovim medijima, bukvalno su posvetili ogroman prostor nama i ovoj vežbi našoj, koja je bila impresivna, sa više od 1000 vojnika i mnogo ubojitih sredstava, plus dolazak iz Kine FK-3, što je neki pandan S-300 za protivvazdušnu odbranu, koja će se tek predstavljati i pokazivat će dodatnu moć Srbije. Mislim da su to sve dobri signali za to da će Srbija biti uvek nezavisna zemlja koja će uvek moći da odvrati svakog agresora, i ona nema pretenzije prema drugima, nego ima isključivo pretenzije da zaštiti svoj narod, svoju državu
a u ovom ratu i svoju ekonomiju. Ajde da ipak nastavimo u ovom smeru pa da se onda vratimo na prvo pitanje. Sve nekako povezano. To je jako povezano. Znači, koliko je važno to što se mi naoružavamo u ovoj situaciji u kojoj mi jesmo neutralni, zapravo oko nas su zemlje članice NATO, i koliko je važno što to oružje kupujemo zapravo iz Evrope i od zemalja koje jesu članice NATO? Važno je veoma da budemo spremni. Ima ona stara, pripisuje, ja mislim, Josipu Brozu, gradimo kao da će 100 godina biti mira, spremamo se kao da će sutra biti rat. I zaista mi moramo da se spremamo. Samo jaka zemlja u svakom pogledu, pre svega ekonomski, jer Srbija je u poslednjih 10 godina i te kako ekonomski napredovala, jaka ekonomska Srbija i jaka vojna Srbija. Se setimo da pre dolaska Aleksandra Vučića na vlast, vojska Srbije je bila potpuno rasturena. Da kažemo dezintegrisana. Devastirana. Sve što je moglo da se uništi, uništeno je. Sve što je moglo da se nekako raspusti, raspušteno je. Kao da je neko sistematski, a očigledno jeste i sistemski, uništavao vojsku Srbije, opet da bi Srbiju napravio slabom. Sad imamo situaciju da, evo, Saša je pomenuo komšije koje u Hrvatskoj, koji svakog dana prave neke priloge na svojim televizijama i kukaju nad svojom sudbinom kako Srbija ima bolje oružje, kako Srbija ima novo oružje, kako mi smo sad nabavili ovih 12 novih Rafala. Mislim, oni će u Srbiju stići u narednih godina, neće stići sutra. Možda i do kraja ove godine. Ali je to nešto što mi, i kad budemo imali tih 12, znači 24 aviona, koji su četvrte generacije, znači i više namjenski, koji mogu da budu i lovački i bombarderi i sve, znači nešto što će Srbiju i tekako ojačiti. Imamo sutra, čini da će biti ili prekosutra predstavljanje ovog novog kineskog protivvazdušnog sistema koji je u rangu S-300, možda i bolje. Vidim da su upravo i Hrvati pisali o tome kako bi Srbija mogla gađati ciljeve iznad Zagreba, pošto navodno 400 km je domet tih raketa zemlja-vazduh. Tako da je to sve nešto što nama, ma kako izgledalo, mi se naoružavamo, da, ali to nam daje stabilnost. Kad mi imamo taj protivvazdušni sistem FK-3, da okrenemo ga zovu, u stvari šta to politički znači. To znači politički da smo mi, da mi ostajemo i da ćemo tek da budemo lider, ne samo lider u regionu, nego ćemo biti jedan od evropskih lidera. I ovo što, dobro je Saša rekao, bez obzira da li Macron, sve prognoze daju mu da će on ostati predsjednik. Ako dođe i Le Penova, što je malo verovatno, ali sad meni zanima da nju daju 49%. Iako od 10 kandidata koji nisu ušli u drugi krug, 9 je reklo strogo protiv. Nije pozvalo svoje birače da glasaju za Makrona. Samo kandidat ekstremne desnice je rekao glasajte za Le Penovu. Ali šta god da se desi, to ne može da negativno utiče na Srbiju. S druge strane, pomenuli smo malo pre ubedljiv trijumf Orbana. Sjetite se gde je Orban bio pred izbore. Bio je u Srbiji. I apsolutno prijateljstvo, pre svega lično prijateljstvo koje su napravili on i predsjednik Vučić, ali vidite kako zbližilo i dva naroda i dve zemlje. Mi smo s Mađarima vekovima i decenijama unazad uvek imali neki sukob, da li bio vatreni, oštar, da li smo se ubijali međusobno, da li smo bili na ivici nekog hladnog rata. Prvi put sad Srbija i Mađarska sarađuju kao zaista dve bratske i dve prijateljske zemlje. I tek će sređivati u narednom periodu, jer evo imamo ubedljivu pobedu Aleksandra Vučića u Srbiji, ubedljivu pobedu Orbana u Mađarskoj. Ono što je zanimljivo, sad samo da se sekundu vratimo na te izbore u Francuskoj, Le Penova jeste direktno podržala Orbana kad su bili izbori u Mađarskoj. Više puta se sastajala s njim, obećavala je da će, ako ona pobedi, obećava i sad, napraviti neku uniju Francuske sa Mađarskom i Poljskom, pošto je ona žestoki protivnik Evropske unije ovako kako jeste i žestoki protivnik NATO-a. Njoj zameraju u Francuskoj to što je bliska sa Vladimirom Putinom, ali isto tako i zameraju što je bliska sa Orbanom. Jer i Orban je nekako u tom neoliberalnom svetu nekako postao neprijatelj Evropske unije, iako nije. I mislim da kako god se završilo u Francuskoj, kako god pobedi, Srbija ne treba da brine, barem što se toga tiče, a odlično je to, da odgovorim na ovo što ste pitali, znači Srbija se polako okreće od starih ruskih aviona, ali bez kojih mi ne bi mogli ni da imamo kontrolu neba nad našom zemljom, ni sve ovo što imamo, ka nečemu što su neki NATO standardi, što će tek da budu. A opet nabavljamo i kineske protivvazdušne sisteme. Znači imamo, pokriveni smo svuda. I to je dobro. Jedno što će naši piloti naravno moći morati da prođu obuku na tome, jer smo nekako bili od 45. okrenuti ovom sistemu. Sad ćemo da
Znamo da upravljamo jednim i drugim. Ono što je zanimljivo je da je nekadašnji ministar odbrane koji učestvovao u toj dezintegraciji vojske zapravo rekao da je odličan postupak to što smo kupili avione od Francuske i da to nije samo vojno pitanje, već je pitanje i ekonomske i političke saradnje. Pa jeste. Prvo, što se tiče ruskih aviona koji su odlični, koji mi imamo sada, vama se postavlja tu sad i pitanje sutradan o nekih banalnih stvari koje nisu banalne, delova i svega ostalog, ako ovo potraje, pa do raznih drugih odnosa koji mogu da se iskomplikuju u nekom bliskom vremenskom periodu. A s druge strane, ta kombinacija i ruskih aviona i francuskih aviona i kineskih sistema za odbranu je kombinacija koja je dobra i ona negde oslikava i tu politiku predsjednika Vučića. Ovo što je rekao Dule, na ličnom nivou, vi imate puno tu stvari na ličnom nivou. Znate, diplomatija je jedno, a onda dolazi taj lični nivo. Mi smo vidjeli lični nivo sa Makronom, Aleksandra Vučića. Vidjeli smo lični nivo mnogo puta sa Orbanom. Vidjeli smo lični nivo i sa Xi Jinpingom. Jer ovdje je bilo problematično da stignu ovaj sistem, pa se lično zauzeo predsjednik jedne ogromne, velike Kine, koja ima sad 100 problema kao i svi na svetu da stignu ti avioni. Ja sam gledao sada da neću više o njima, pošto oni samo o nama pričaju, o Hrvatima, da su kukali kako je to nešto ispod žita i tako dalje. Rekao bih da su svi upoznati. Dobro, kad smo kod Hrvata, idu da spomenemo taj čuveni dron i da pitam. Ne, da su ispod žita, da smo stigli kineski FK-3 ispod žita kao svetskog, ispod svetskog radara, što je isto velika glupost, jer Amerika i tekako upoznata i svi su u Evropi upoznati sa letovima i letovi su mogli da se prate u real time-u, tako reći, da je to isto smešno, ali govori neke druge stvari. Govori o tome, da se vrati malo i na ovu dnevnu politiku, ali govori o tim pritiscima na Srbiju. Oni su nekako u tri faze ili u tri neka obruča. Jedan je taj direktan pritisak velikih zemalja da se određujemo, koji je permanentan i koji ne prestaje. Drugi pritisak je iz lokala, iz regiona, gdje svi čekaju bilo kakvu sitnicu ili krupnicu, ali pre svega sitnicu. Da nas to žakaju. Da, recimo uzmu stave zvezdu koja neće da drži zastavu Ukrajine, nego hoće da drži stop rata, ali neće ukrajinsku zastavu, nego hoće da drži na nekom platnu, neutralnom, da se to stavi i kaže, evo, Srbi pokazuju, oni su za rat. I to vam govore ovi iz regiona, kojima ne odgovara ovakva Srbija, napredna, bogatija, vojnosposobnija, ekonomski bolja, sa mnogo puteva, novih, mnogo fabrika. Sve te fabrike, od tih 200 i nešto fabrika, skoro 250 fabrika koje je samo Vučić otvarao, te fabrike bi završile negdje u regionu, a neke, boga mi, u nekim europskim zemljama, ali gledamo ovaj u regionu. Znači, to je direktno njima na štetu, kako oni to računaju. I treći obruč ili treći pritisak je lokalna opozicija koja čeka da ih neko, kako to kažu ovi Čačka, metne na vlast ili tamo na jugu, kao da ih neko metne na vlast bez izbora, bez ičega. Znači, vi imate bukvalno sa svih strana stalno neko pritiskanje Srbije i jako je teško se u tim okolnostima boriti, a evo, Srbija i posle 45 dana ovog rata uspeva da se izbori sa tim, uspeva da odoleva, uspeva da drži linije avionske za Petersburg i za Moskvu, uspeva da ne uvede sankcije jedine u Evropi. Da li će to potrebati, ne znam, možda hoće, možda ne. Možda će doći trenutak kada ćemo morati da se izjašnjamo u nekoj od tih strana u toj podeli svetskoj koja je velika i koja nekako će se širiti, kako ja vidim, i vidim da će biti svi mnogo više nervozni, jer prosto ta neka diplomatija u jednom trenutku, sad se malo, čak mogu reći da se malo ta diplomatija vratila. U onim prvim danima sukoba se nastupalo sa pozicije sile. Nije bilo nikakve diplomatije, nego bukvalno samo gole pretnje. Sada opet se to malo vraća. Mislim da je to dobro. Mislim da na kraju kraja i ovaj sukob će se, kao i svaki sukob, mora se reši diplomatski, mora se sedne, mora Zelenski da sedne sa Putinom pod arbitražom ili pod posredstvom neke još zemlje koje ima uticaj na jedne i druge, i tu negde mora da se ta stvar okonča, jer ovo što se dešava celoj planeti, civilizaciji, 2 godine korone, pa sad svetski rat, faktički ekonomski, svakako svetski rat, pa pitanje Tajvana gde se stižu nove Patriot sistemi američki, znači prosto ne miriše ništa to na dobro i miriše na to da će se
povećavati kriza i da će tu biti udari po mnogim zemljama Evrope, da će Evropa da trpi. Ako gledamo jednu Češku gde je poskupljenje gasa 40%, benzina 30%, brašna 30% u jednoj Češkoj, onda možete misliti kakve će biti reperkusije na druge zemlje. I u Nemačkoj su poskupljenja. Kako to... A u Srbiji su i dalje, izvinjavam se, u Srbiji su i dalje svi rafovi puni, svega ima, cene su negde veće de facto, kao i svuda u Evropi razvijenoj, ali svega ima i dalje. I to je isto izuzetno veliki uspjeh ove države i predsjednika Vučića, što se podrazumeva. Podrazumeva se da će svega biti, da će biti goriva, gasa, hrane, brašna, a u Nemačkoj se to ne podrazumeva, u Češkoj se, u Italiji je 1000 dinara kilogram hleba, to je kod njih problem. Hoću da kažem da Srbija uspeva, mala Srbija uspeva da se bori sa tim velikim problemima uspešnije od zemalja koje su daleko razvijeni od nas. Otvorili smo jednu temu. Saša je zapravo rekao da ličnim odnosima predsjednika Vučića je mnogo toga učinjeno i izbori su i pokazali da su to birači cenili. Ali ostali izborni rezultati, neki su procenjivani. Zapravo istraživači uglavnom nisu, da tako kažem, pogodili. Uvredili bi se da kažemo da je pogađanje, ali vidimo da je desnica osvojila veći procenat nego što se očekivalo, a ova opozicija koja sebe nazivala jedinom, zapravo manje nego što je ne očekivala, nego manje što je objavljivala pre toga. Zavisi ko je šta očekivao i ko je, što se tiče te desnice koju kažeš da osvojila više, da Aleksandar Vučić pre neku godinu nije, na njegovu inicijativu, nije smanjen cenzus na 3%, niko od te desnice danas ne bi ušao u Skupštinu, niko ne bi imao ni jedno poslaničko mesto i niko ne bi mogao sad da se rasipa nekom svojom jakom političkom snagom koju realno nema. Ako pričamo o jačanju desnice, mnogo više su nekad radikali osvajali kao, da kažem, nekadašnja desnica, nego sve ove partije zajedno. Tako da, opet, zavisi od nečih očekivanja. Što tiče sa ove druge opozicije okupljene oko Dragana Đilasa ili koalicije Moramo, oni bi ubedljivo dobili izbore i sasvim sigurno bi osvojili 99,9% glasova da se glasalo, da su glasali samo oni njihovi ne pratioci, nego podržavaoci na Twitteru. I kad imate, ne znam, 10.000 twitteraša koji svaki dan pišu ono što nečije uši... Učutao se Twitter, malo, kako to tumačite? Što nečije uši vole da čuju, onda kažete, jao, vidi, Srbija je uz nas, pa niko ne glasa za Vučića, pa on je lopov kriminalac, on krade izbore, evo vidite, svi pišu samo za mene, ali koji svi, samo oni koji on nije blokirao. Čim neko napiše nešto drugo što ne prija njegovim ušima, vi tog blokirate, ne može da vas prati, ne može da piše, i vi ne čujete ni taj jedan usamljeni glas koji, možda neko koji zaista želi da glasa za vas, ali ima neku ideju da vas malo iskritikuje, da kaže sve radite dobro, ja vas volim, ja glasam za vas, ali ajte ovo malo promenite. Ne, odmah blok i nema ni tog glasa. I onda vi izađete tako na izbore, uvereni da ste Zdravko Čolić srpske politike ili ne znam ko drugi, da će svi glasati za vas, i onda kad vidite rezultate, onda se kao, pa šta je ovo? Ali niko, zaista ni jednog trenutka, nije mogao da spori ove rezultate. Svi su oni potpisali te zapisnike, evo, ponavlja se, pardon, na ukupno, čini mi se, 54 biračka mesta širom Srbije zbog nekih sitnih nepravilnosti. Znači, nigde nije ni jedan krupni incident zabeležen, niko nije ukazao na bilo kakvu krađu, a vidimo rezultate. Vidimo da je Aleksandar Vučić osvojio 2 miliona 150 hiljada glasova, čini mi se, a da je njegov protiv kandidat imao više nego 3 puta manje glasova, a da ne pričamo partijama i koalicijom okupljenom oko Dragana Đilasa i oko koalicije Moramo. Tako da, građani su na izborima rekli šta misle. Tu jeste kažnjena delom Srpska napredna stranka, koja je opet osvojila ubedljivo najviše glasova. Ali možda ne onoliko dovoljno koliko su i oni očekivali. I sad je došlo do toga da, recimo, u parlamentu će morati da se pravi neke koalicije. Opet tu SNS možda računa na zaista principijalnu koaliciju sa Savezom vojvođanskih Mađara i da imamo jednu vladu koja, naravno, neće imati toliko široku podršku kakvu je imala prethodna, ali u svakom slučaju vidjet ćemo šta će se desiti, ko će praviti. Ne bi me ništa iznenadilo u politici kako će izgledati buduća vlada, da li će biti, evo dok mi ovdje sedimo, čini mi se da trebalo bi da je u toku sastanak i predsjednika Aleksandra Vučića i predsjednika parlamentarne stranke Dragana Đilasa. Na Đilasov zahtev koji je tražio da se sastane s Vučićem, da priča s njim, vidjet ćemo šta će onda ponudi Vučiću, kako će Vučić gledati na to što mu Đilas nudi. I verujem da će se Vučić sastati sa predsjednicima svih parlamentarnih, odnosno predstavnicima svih parlamentarnih stranaka. Tako da ima još vremena dok se to sve ne iskristališe,
šta će biti, kako će biti. Mislim da je Srbiji u svakom slučaju potrebna, u svemu ovom što smo pričali od početka emisije, i te kako sad potrebna jaka, stabilna vlada koja će moći da se nosi sa svim izazovima, pre svega ovim spoljnim. Jer evo ovo, kad vidite da su prazne prodavnice ili da nema nečega u zemljama za koje smo, je bilo nama zamislivo da može u Italiji ili Nemačkoj ili Češkoj da bude tako. Nama manje više, ali njima nije bilo zamislivo. A evo, ja sam juče bio u nekoj, da kažem, nabavci, onako vikend, i jedina stvar što sam tražio nije bila, to je neka kozmetika, odnosno higijena kućna iz, mislim da je proizvođač negde iz EU. Samo mi nastavite, dići ćete paniku. Ali sve, prepuna prodavnica, svega ima, nema čega, i onda imate i te akcije. Naravno, neki su digli cene, i to ja to moram da kažem. Nedopustivo je da imate, recimo, cene nekih, sada ne pominjem proizvođače, konzervisane hrane, da je u jednom trgovinskom lancu cena te konzerve 353 dinara, a u drugom 150. A to su privatne trgovinske lanci. Uvek imamo ratne profitere. Uvek imamo ratne profitere. I zašto neko diže cenu ako može neko da prodaje za 150, onda možeš biti za 180. Da se vratimo na parlament. Ono što je svakako dobro, i to će svi analitičari reći, je što u parlament ušlo više stranaka i što imamo dijalog. I ono što smo i govorili pre izbora ovde i u raznim razgovorima sa analitičarima, za svaku vlast je važno da ima taj korektivni faktor, a to je opozicija. Ono što sada vidimo su danas već ovi razgovori, a naravno držat će se i ostali razgovori. Kakve su to promene na našoj političkoj sceni? Pa prvo, što se tiče, evo krenut ću redom, što se tiče samog procesa glasanja i rezultata, vi imate potpuno čistu sliku za predsjednika, izbor za predsjednika, gde je Aleksandar Vučić osvojio 1,5 miliona glasova više od drugoplasiranog Zdravka Ponoša, koji nam je govorio sve vreme u kampanji i ovih 40-50, koliko je dana bio u kampanji, o časti i vojničkoj časti. A vojnička čast je da prvo čestitaš onome ko te pobedi tako ubedljivo. To nismo videli. Videli smo neko šturo polučestitanje u jednoj zabavnoj komedijaškoj emisiji u kojoj je bio, ali nismo videli da je čestitao... Kako moram vas prekinuti, izvinjavam se zaista. Mislim, dugo se bavimo političkim novinarstvom. Nismo videli u izbornoj noći to da u parlamentarnom sistemu, što je u zategnutim situacijama u Miloševićevo vreme, čini mi se, bilo. Drugo, u toj noći kad stranka na vlasti ima svoje praćenje rezultata, tako i ozbiljna opozicija ima svoje praćenje rezultata. Uvijek tako bilo. I onda baš zato da bi se bilo kakve tenzije spustile među ljudima, izađe jedna strana, druga strana, saopšte rezultate. Ako su ti rezultati tu negde, onda je to. Ako nisu, onda se pravi nekakva priča. A ovde smo imali da je izašla odgovorno i rekla rezultate kad je dobila sve rezultate Srpska napredna stranka, a ova opozicija, pre svega gospodina Đilasa pa nadalje, nije imala nikakve rezultate, nego su hteli to da svale na RIK, koji ima zakonsku... Mislite da nisu imali rezultate, da nisu imali kontrole, o čemu se radi, ili nisu hteli? Imate dve mogućnosti, ili nisu imali rezultate, što je katastrofa da se hvalite strukturom, nemate rezultate, još veća katastrofa da imate rezultate, a namerno ostavite ljude da pod navodnicima divljaju narednih 24 sata, vi se sakrijete. Znači, loše je jedno i drugo. No, znači, ti rezultati su bili očigledni za predsjednika. Rezultati parlamentarni su isto očigledni, gde na više načina ima većinu SNS plus SPS, na više načina, ili SNS čak sam sa SRM-om. Znači, može lako većina da se formira. A u gradu gde je bilo najneizvesnije, ja recimo slušam, kaže, veliki debakl SNS, ova gospođa u Utisku nedelje, kaže, veliki debakl, i onda voditeljka koja je objektivna vrlo, očigledno, i onda je valjda debakl gde SNS osvoji 37, a ove 38%, ove dve grupacije zajedno moramo i grupacije oko Đilasa 30%. To je debakl SNS, tako ona zove. Pa je Đorđe Vukadinović ispravi i kaže mogu pevajući naprave većinu kad god požele. Ali neće, hoće da se sačeka do kraja izborni proces. To je isto zamajavanje sa džakovima. To je samo isto zamajavanje ljudi, gubljenje energije i pažnje, jer vi ste imali najviše kontrolora. Imali ste 3-4 puta iz opozicije više kontrolora od SNS na svakom mestu, koji su potpisali zapisnik. Znači, oni su brojali, kažu da su brojali do 2 noći, do 3 noći, potpisali zapisnik. Znači, ta priča o otvaranju džakova, to je jedna lakrdija, ništa, to nema veze s demokratijom. Znači, ili druga opcija, da ste imali te svoje kontrolore koji su potpuno nesposobni za taj rad, a sam Đilas
se hvalio da imaju 23.000 kontrolora obučenih. Samo on. A gde je Moramo, a gde su ove druge desne stranke, gde su svi oni koliko su imali kontrolora. Znači, a gde su Crta, posmatrači, OEPS, nikad više posmatrači na jednim izborima u Srbiji nije bilo, nego danas stranih posmatrači. I svi su potpisali. Svi su rekli da. E sad, znači, ovo zamajavanje ovde u Beogradu, gde vi imate da li je principijalno, pazite, da li je legitimno da SNS, recimo, pričam potencijalno, sa SPS-om doda dva odbornika ili jednog i ima većinu, da li to nije legitimno, kažu iz opozicije, to nije dobro, a legitimno je da sve stranke od desnog, levog centra, ovi koji su sve jedni drugima govorili najgore, da ne mogu, da nemaju stav ni o Rusiji, ni o NATO, ni o Kosovu, ni o Stefanu Nemanji spomeniku, ni o Beogradu na vodi, ni o metrou, nemaju ništa zajedničko. Čak su govorili da su neki od njih sateliti Vučića i SNS. I sada vi hoćete da pravite gradsku vlast sa tim satelitima, a pazite sada obrazloženje. Dobro, to je sve što sam ja nabrojio. To je neka tamo politika visoka. Ovo je ipak lokal. Znate, Beograd je lokal. I tu možemo sa svima. A komunalna tema je sklanjanje Beograda na vodi, sklanjanje spomenika Stefanu Nemanji, izmeštanje, vraćanje železničke stanice i, ne znam, zaustavljanje metroa. Mislim, to su komunalni problemi. Znači, vi vidite tu nedoslednost i samim tim da završim, mislim da je dobar ovaj razgovor i tekako ako je sada u toku i da treba stalno razgovarati, da se, mislim, ta polarizacija treba da se smanji, prosto da je potrebno da svi sa svima pričaju. Ja lično iz svog ugla novinarskog sam gostovao više puta sa predstavnicima opozicije u medijima, koji su nedvosmisleno predstavnici opozicije koji se i ne kriju. I debatovao na različite teme i uvijek bih to radio i mislim da je to jako lekovito za ovo društvo i jako je dobro za političare da debatuju, ali vidite da i taj razgovor Đilasa su ga odmah dočekali iz opozicije da kažu koga on predstavlja, zašto on ide sam, ne predstavlja nas, što opet njihovo pravo. Znači, na jedan razgovor već je problem među njima samim, što govori da je Dragan Đilas te ljude preko noći posložio kako on hteo, da ih ništa nije ni pitao, da je oteo Ponoša Vuku Jeremiću i da cela ta konstrukcija je bila nakaradna i imala je samo jedan plan i samo jednu temu i samo jedan program, mrzimo Vučića. Duško, i to su kazni. Evo, ja vas slušam. Uključite se. Ono što je, dve su stvari sad ovde interesantne. Prvo, kako tumačite uopšte, zašto imamo potrebu na našoj političkoj sceni da te pobede budu tako, ne znam, kao nije pobeda, ako se osvoji 36, 38, 40%, a sad treba da osvojimo 70%. To nije prirodno u političkom životu. A Makron je pobeda s 25%. To je jedno pitanje. A drugo, može li ova desna opozicija, koja je zaista sve birače dobila na tome, što je štitila spomenik osnivaču države na tom mestu gde je, da ne govorimo o Kosovu, NATO-u i svemu ostalom. Ma dobili su na Rusofili, su dobili glasove. Glasove. Pa šta mislite o ovim koalicijama koje su, evo, legitimne sad iznenada? Pa sve koalicije su legitimne, ako se neko, ali čak i da svi ovi koje je pomenuo Saša se dogovore i naprave sporazum i hoće da formiraju gradsku vlast, oni opet ne mogu jer opet nemaju većinu. Nemaju ih dovoljno. Čak i nemaju, kad bi imali, ne bi se usaglasili ni oko prvog kontejnera. Ali evo, nemaju ni ovako većinu, uzdali su se da će ući stranka Borisa Tadića, pa će onda imati neku većinu. A vidimo da se ponavljaju izbori na četiri mesta u gradu. Ali vidimo da i neki koji sad već imaju mandate, čini mi se Žika Gojković i još jedan Vuk Stanić, su rekli nećemo u tu koaliciju, možda još neko neće. I vi nemate, ne možete po svaku, kako god hteli da pravite potpuno neprincipijelnu koaliciju stranaka koji potpuno različito razmišljaju o svim temama koje se tiču i ne samo Srbije i srpskih nacionalnih interesa, nego i grada Beograda. I tu su izlazili sa potpuno različitim idejama. Ironija je što Đilasova opcija ima možda neku dodirnu tačku pre sa SNS-om nego sa njima u pogledu ideologije. Možda ima pre neku dodirnu tačku. Absolutno. I zato me to ne bi čudilo čak ni ta koalicija. Ako bi se jednog dana. Ali vidjet ćemo naravno šta će se dešavati. Ono što mene, i to nisam malo pre rekao, zaista me iznenadilo da niko. Vi ste imali od Borisa Johnsona, Sadora Hila, do Putina, do Xi Jinpinga, do ne znam, iz celog sveta, čestitke Aleksandru Vučiću na pobedi i Srbije, svi ovi koji su učestvovali na izborima s njim, umjesto da su
rekli svaka čast, čestitamo, idemo. Više bi ih ljudi cenili da su tu. Više bi, naravno. Kao što je Vučić čestitao kad je izgubio izbore svojevremeno gradske, pozvao je prvi da čestita svom protivkandidatu iz Demokratske stranke. Za 0,2%. Gde je nestala ta politička kultura? Da li je to politička... Da li je tu političku kulturu progutala neka zavist, sujeta? Da li to što je u stvari bila cijela kampanja, svi su tokom kampanje iz te opozicije govorili da oni nemaju šta da pričaju s Aleksandrom Vučićem, da ne mogu s Aleksandrom Vučićem, da je on najveći diktator. Ali oni su zapravo na tome i pravili kampanju. Na tome su pravili kampanju. To je bila jedina kampanja. I da su imali možda neku bolju kampanju, neku možda drugačiju kampanju. Da su imali neki program. Da su imali neki program, bilo ko jasan, možda bi dobili, možda bi napravili bolji rezultat na izborima. Tako da, zaista sam očekivao da bilo ko od tih ljudi, možda od nekog ne možete da očekujete. Ali da niko od njih ne dođe, ne čestita, ne kaže priznajem poraz, idem, pobedit ću vas na nekim narednim izborima. Evo, pominjali smo Le Penovu. Ona je tri puta zaredom izlazi na izbore i svaki put popravlja svoj rezultat. Najveći uspjeh njenog oca je bio, ne znam, 16%. Ona sad će možda osvojiti vjerovatno 40% i nešto, najmanje. Tako da malo po malo raste, ali ima tu politiku koju ima. Desnica inače raste. Moramo da kažemo da nije desnicu samo podigao... U teško vreme uvek raste. Uvek rasla bi levica da je drugačiji odnos snaga. A imali smo koronu na koju smo već zaboravili posle ovog rata u Ukrajini. Ono što... Završi dole. Tako da ja zaista ovu našu desnicu ne smatram ozbiljnom desnicom. Da su se možda svi zajedno, pa da imaju jednu ozbiljnu partiju nekog desnog centra ili... možda bi bili malo izbiljni. I opet i tu kod njih je sujeta. Svako hoće da bude lider, svako hoće da on se pita, svako hoće da on upravlja svim, da njih dovedete bilo koga sad ovdje u studiju od ovih koji treba da prave sutra vlast u Beogradu, da im postavite tri pitanja, četvrto će se oni zakrviti, posveđati i vidjet ćete tako bi funkcionisala i gradska vlast ili bilo koja druga vlast koju bi oni pravili. Mislite da nije vlast jača od stvari? Rekli ste dve jako bitne teze. Prva je... parlament, da si uđu u parlament. Mi, nažalost, sada imamo u opoziciji gomilu amatera. I taj amaterizam koji se odiše taj deo opozicije i ovaj deo moramo, to su bile mnogo amaterskih izjava, potpuno kao neko kad bi svratio u restoran od kiše pa da neke izjave o svetskim pitanjima. Znači, potpuni amaterizam. Mislim da i također i ovoj grupaciji koja je malo bolja, ali isto ima mnogo amatera oko Dragana Đilasa i SSP, mislim da je za njih dobro da budu u parlamentu, da se tu izbruse, da prosto uđu u taj ritam. Mislite da nemamo one boljke kao... Prvo je dobro za razgovor, za društvo celo, a dobro i za njih sami da oni tu malo bruse taj svoj politički talent ili ne talent. Boško Obradović je brusio dugo u skupštini. Ali on je imao druge te prelete levo, desno, preko noći i zato je platio cenu. Inače bi on danas bio Le Penova u Srbiji da je bio dosad onome što je radio. A drugu stvar koju ste rekli je oko desničara. Desničarske partije su porasle na podršci Rusi koje su emitovali stalno. I to što su oni radili, to je nije odgovorno, ali moralno, nisu u vlasti, mogu da rade šta hoće. Ovdje vidim da je SNS imao glavni akcenat na SPS zbog toga što su oni koristili tu retoriku, a oni kao deo vlasti znaju da ta retorika ništa dobro ne čini državi, osim što njima diže rejting i uzimaju više glasova. I sa pozicije ovih koji su desno, tipa zavetnici, dveri u jednoj kombinaciji nada, oni mogu da pričaju šta hoće, mogu da govore ura celu kampanju i dobiju više glasova, ali ovi koji su vlasti i koji prave zaključak dva dana države sa Aleksandrom Vučićem i SNS-om i znaju pod kojim pritiscima baražnim je država, moraju da imaju veću odgovornost. Ja tu vidim da je SNS u pravu što je nezadovoljna time, jer da je Vučić to radio, da su radili ljudi iz SNS-a. Sigurno je Vučić žrtvovao bar 10% glasova zato što nije koristio tu retoriku koja je lepa za naše uši, a koja u praksi ne donosi ništa osim što sebi vezuje momču oko vrata. I to je upravo bila... Gde bi otišli ti glasovi? Otišli bi, ti glasovi su otišli u SPS, otišli su u ove desne stranke, procena dva, svuda su se podelili na toj strani gde se govorilo samo ono što mi želimo da čujemo. Što ne znači da su ti koji su to radili veći rusofili od mene, nego su to radili isključivo zarad svog interesa. A ja mogu da volim Rusiju mnogo više od njih, a pre svega najviše volim Srbiju. I to se pokazuje kroz to da vi štitite nacionalni interes svoje zemlje, svoje države,
svog naroda, svoje ekonomije, a to da pričate i da vezujete sebi kamen oko vrata ili sutra dan kada bi nešto nestalo, pričali smo o reformi, nestane gorivo, nestane nafta, vidjeli ste da su nas čekali da glasamo u Ujedinjenim nacijama do trenutka dok nismo glasali da nam ukinu naftu u maju. Znate što bi bilo kad bi nešto nestalo? Rekli bi, pa neka reši to Vučić. Rekli bi ovi iz vlasti što su s njim, a ovi iz opozicije i tekako, pa to je Vučićev problem, to nije naš problem. Mi ćemo da vičemo ura, da idemo nosimo ono z ili ovi drugi slava Ukrajini, a kad nastane problem, onda ćemo da kažemo, pa Vučiću, ti si odgovoran, ti to reši, ti nam donesi naftu, gaz, brašno i sve ostalo. E, to je to licemerstvo. Odgovornost za loš trenutak planetarno morate da imate, morate da razmišljate isključivo šta je srpski interes. Svojevremeno je taj veliki Putin, koji je veliki državnik u smislu, pokazuje da je veliki, ne mislim u ratu, nego mislim inače je veliki, rekao šta ste vi preduzeli 99. šta ste razmatrali da pomognete Srbiji? Kaže, sve smo razmatrali i vojnu opciju i sve ostalo. I šta ste uradili? Ono što je interesu Rusije. Tačka. E, mi moramo da radimo ono što je interesu Srbije. Tačka. I ništa preko toga, ni manje, ni više. Kao što su 92. Ja gledam te rusofile koji pumpaju vatru. 92. je Rusija glasala za sankcije nama, ali su bili mnogo slabi, bio je Jeljcin. Znate, i onda imamo izgovor za to. To vam je izgovor na nivou, pa nije nas bombardovao Biden, nego Clinton. Tačno. Clinton nas je bombardovao. A to je, ne možete državu da merite od jednog do drugog državnika. Država ima neki kontinuitet, država ima neku istoriju, država potpisuje neke sporazume. Iako se ti sporazumi, vidimo, krše, bezočno su se skršali na nama, pa se sad Zapad začudio, jel te kako može sad Rusija da uđe u drugu zemlju? Pa isto kako ste vi ulazili u neku drugu zemlju, vi ste suspendovali međunarodno pravo, sad oni to rade, sutra će možda Kinezi, ja ne znam, samo naslučujem. Ali to je ta licemerstvo. Mi toga moramo da budemo svesni, ali ne treba da se mi guramo. Mi trebamo da čekamo, da jednom budemo pametni, da čekamo, da nađemo gde je naša pozicija, gde je naš interes, kako da sačuvamo sebe, kako da što manje oštećeni prođemo kroz sve te katakombe ratne, ekonomskog rata, svetskog rata, ovog pravog rata i svega ostalog, i da tu prolazimo i da neki drugi se tamo bore za neko primustvo, a ne mi da pokazujemo neke svoje mišiće. Zato što, tim završavam, zato što ovi sa Zapada, koji su licemerni, strašno, koji su uništili međunarodno pravo, koji treba Ujedinjene nacije da zaključaju pa da prave neku novu ligu nacija posle bombardovanja Srbije, oni će u svom besu, jer ne mogu ništa da urade Rusi, napadati Srbiju i tražiti tu, uz ove satelite okolo, da se Srbija istakne kao zemlja koja nešto ne radi, koja je protiv sveta, koja je za rat, koja je protiv civilizovanog sveta i tako dalje. E, mi sve to moramo da izbjegnemo i moramo da budemo pametni i da im ne damo ni jedan povod da mogu to da rabe i da nas uhvate u tu zamku. Duško, šta nas čeka u tom smislu, ovom, kako ćemo biti pametni? Možemo li biti pametni i kako će se zapravo ovi drugi učesnici u izbornom procesu, osim stranke koja je pobedila, ponašati? Da i Srbiju i Srbe navedu na to, na neki bilo kakav pogrešan korak, kako bi ostvarali neke svoje interese. Ovo, kažem, pre svega ovi iz komšiluka, ali ovi sa Zapada koje je sad Saša pominjao. Danas je isto bila jedna vest, pre nego što smo ušli u studio, Velika Britanija je uvela prilično stroge sankcije Srbima, odnosno političkim predstavnicima Srba u Republici Srpskoj. I to je još jedan udar. Mi ovdje imamo ozbiljno tešku situaciju kada su u pitanju, nego na srpski narod u Republici Srpskoj, koji je, bez obzira na sve političke podele, mnogo jedinstveni kad su u pitanju nacionalni interesi nego Srbi u Srbiji, jer jednostavno oni su tako u terenu gdje moraju biti. Muka ih je natrala da budu zajedno, bez obzira na sve razmirice neke unutar stranačke. Doduše, izborni rezultati pokazuju da su i Srbi u Srbiji prilično, mada je jedan deo opozicije očekivao da neće biti, ipak nacionalno orijentisani. Jesu, ali kažem, kad su u pitanju te neki odnos prema Republici Srpskoj, imate ovdje i političara, sedeli su i u parlamentu i potpisivali razne deklaracije osude srpskog naroda u Republici Srpskoj. Mnogi se javno, evo, predstavnice neke od ovih koalicija su, mislim, koalicije moramo da su javno se u predzvornoj kampanji isticali da će ugasiti Republiku Srpsku, da je to nešto što ne treba da postoji. I to je sve u duhu. To su materije koje se pričaju, oni su najveća materija. I to je nešto što, ali to su neki izazovi koji nas čekaju. Šta sutra ako
eufor u Bosni jača svoje snage. Sad se uvode sankcije. Šta ako sutra neko dođe i pohapsi te srpske predstavnike u Bosni? Opet će se gledati narod u Bosni, odnosno Republici Srpskoj, će gledati kad Srbi. Zato Srbija mora biti jaka i mora biti pametna. I ovo što zaista radi Aleksandar Vučić, tu se vidi da su to birači i te kako prepoznali i da su mu poverili svoj glas i zato on dobio toliko glasova više i od svih drugih kandidata, ali i od svoje stranke, jer je neko u koga ljudi veruju da će da im obezbedi pre svega mir i stabilnost. Ono što je bio njegov slogan, koji je neko odlično osmislio, koji zaista predstavlja ono što Aleksandar Vučić radi. I ne samo Srbima u Beogradu ili u Čačku ili u Novom Sadu, nego i u Banja Luci, pa čak i onima koji žive u nekim drugim zemljama regiona. Ali bit će zaista veliki izazovi u periodu koji dolazi, ne zavisi to samo od nas, nego od svega ovoga što se dešava oko nas, a mislim da se rat neće skoro smiriti, Saša je pomenuo i Tajvan. Ne bi me čudilo da svuda dođe do neke eskalacije u nekom narodnom periodu, ali samo da, ajde da mi zadržimo koliko možemo i taj mir i stabilnost ovde. A ako nismo jaki, i ako nismo dobro naoružani, i ako nismo ekonomski jaki, onda ćemo vrlo brzo biti nečija moneta za potkusurivanje. Što se tiče ovih partija i desnice, Skupštini rekao malo pre, i tu se ne bi složio sa Sašom, da su oni nešto dobili na osnovu svoje podrške Rusi. Pa koga briga za njihovu podršku Rusi? Koga u Rusiji briga za njihovu podršku? Mislim na to, i kod naših glasača, ali opet je tu toliko, da kažem, podeljeno. Mislim da je... Ono što je interesantno u toj podeli jeste da zapravo kada saberamo i one koji nisu prošli cenzus, znači DSS je sa svojom koalicijom uspio da pređe onaj veliki cenzus, ove dve su oko tri i nešto, ali kada saberemo tu radikale, kada saberemo suvereniste, mi vidimo da oni su zapravo jači od ovog opozicionog bloka oko Đilasa. Tu nema dileme da su ljudi glasali za te neke proruske opcije. Ja ih zovem proruske, oni možda neki će od toga bežati, neki ne. Jer videli ste da iz opozicije su probali da se ne izjašnjavaju kako vetar duva. Da li su za ovo, da li su ovo, da li su za sankcije, da li su protiv sankcije. Nismo čak i od ove takozvane građanske opozicije. Nismo čuli ništa. Onda ovi koji su tu imali, znači mi, naravno, šta je suština toga? Pravdoljubivost koja kod Srba postoji. Pravdoljubivost, pravda je, mi smo preživjeli nepravdu. I onda ljudi, kada bi glasali, oni će uvijek glasati za to da se neka pravda dovede do kraja. A ona je pitanje šta je danas pravda i kakva je pravda u svjetskim okvirima posle svih ovih kršenja međunarodnog prava. I zato su ljudi glasali neki zbog toga, ali naravno... Ali ljudi na taj sukob u Ukrajini i Srbiji ne gledaju realnim očima. Ne gledaju. Pre svega, Ukrajina nije priznala Kosovo. Ni jednog trenutka. Jeste sigurni da ne gledaju tim očima? Mislim da su svesni da je i to pravoslavni narod. To je bratubilački rat. I najveći i najvažniji, čini mi se, ruski manastiri se nalaze upravo u Ukrajini. I dan danas se tamo služi. I ljudi tu žive. Idu ti ljudi u te manastire. Neko od njih je poginuo od bombe. Da li od ruske bombe, da li od ukrajinske bombe. Ali mi ovdje gledamo taj sukob u Ukrajini, ne gledamo kao sukob Rusije i Ukrajine. Gledamo kao sukob Rusije i NATO-a. I zato Srbi većinski podržavaju Rusiju u tom ratu. Iako tamo nijedan NATO vojnik nije stradao, možda neki plaćenik. Ali mi gledamo, da, to je taj sukob tog NATO-a koji nas je bombardovao godinama, koji je protiv nas radio od 1991. Pa to što pričaš, upravo je to bio narativ da bi neko dobio glas. I onda mi, to jeste narativ, i ljudi veruju, da, tamo se u stvari bori NATO i Rusija. Kad kogod uđe u sukob s NATO-om, on je naš prijatelj, da je ušao u sukob, ne znam, sa NATO-om Kenija, Srbi bi bili za Keniju. Jer bi rekli, to je ta zemlja. I to se vraćamo na ovo... Ne gledaju zaista ljudi realnim očima. A kad bi gledali realnim očima, onda bi žalili i zaista i jedne i druge. I one ljude koji godinama stradaju u Donjecku, Donbasu, a opet i ove ljude i krivene duže u Ukrajini. Ko će normalan da bude da se raduje ratu? Niko normalan, da. Naročito ne neko ko je prošao rat. Druga stvar, da. Ukrajina preživljava agresiju od Rusije, koju smo mi preživljavali. Rusija preživljava užasne sankcije koje smo mi preživljavali. Dva pravoslavna naroda, to je, dede Bože, koga bi mi ratovali s Crnom Gorom, taj nivo. I ne može u tom, taj rat je osuđen na propast svih učesnika rata, uključujući i Evropu koju stavljam s ove strane, koja je naoružala Ukrajinu i govorim izdržite. To vam je kao kad su nama neki drugi govorili izdržite 99-a, nisu mi poslali čak ni to oružje. Znači, oni su sad postali, nažalost, taoci tog globalnog sukoba
stradaće, a onda će posle se zadužiti kod Amerike i onda će ih narednih 50 godina obnavljati, oni će sa milijardama plaćati da se obnovi ta zemlja. I ono znači, što su skupo do sad prodavali Evropi će sad davati budzašto. Jeste, i to je suština. Pritom, ta nedoslednost njihova u energentima, sankcijama, koja banka jeste iz Swifta, koja nije, koja njima oni treba, može. Oni vrlo vode računa o sebi. Ali gledajte, to sve što ja sad pričam ide u prilog ovome da mi kažemo ja, oni nisu u pravu. Nisu u pravu. Ali mi kao zemlja koja mora da gleda sebe, moramo to da znamo, registrujemo sve to, a moramo se držimo svog primarnog ekonomskog državnog interesa, da ne uđemo ni u kakve makaze, da ne uđemo ni u kakvu priču, da nas niko ne istura, da, što je rekao predsjednik Vučić, kad se glasa u jednim nacijama, glasa se, ako si neutralan, onda si ni za koga, ni tamo, ni ovamo, onda te ovi pritiskaju, a i ovi te pritiskaju. Da budemo iskreni, nas mislite da ne pritiskaju, da ne očekaju i sa ruske strane nešto više od nas? Očekuju. Oni imaju svoj interes ovde. A to je ono što ovih dana razumemo i sa jedne i sa druge strane su jake pritiske. Imali su onaj centar u Nišu, tako. Imaju, poslali su uvaženog ambasadora koji je jako dobar, kao što su Amerikanci poslali isto dobrog ambasadora, dobar u smislu visokog ranga u tom diplomatskim odnosima. Znači, oni imaju svoj interes u ovom delu Evrope koji pokušavaju da ostvare preko Srbije koja je okružena NATO. Znači, mi trebamo da gledamo i njihove interese, da razmišljamo o njihovim interesima. E, u svemu tome, i u svom tom zamešateljstvu treba ostati pribran, ne trčati, ne juriti, ne davati velike izjave, teške izjave, obavezujuće, govoriti to što sam rekao, svrstavati se i tako dalje, nego gledati ono gde ste vi geografski, šta je vaš interes, ekonomija, država, zaštita države, naroda. Ta ekonomija je nama vezana za Nemačku mnogo. Vezana je za Rusiju preko energenata, vezana za Nemačku, vezana za Evropsku uniju. Vezano za Evropsku uniju, vezano za Kinu. Mislim, mi zaista imamo... Znači, sa svih strana. I mi smo se trudili da imamo sa svih strana železnica, Rusija, ovamo Kina, fabrike, putevi, Moravski koridor, Amerikanci, tako dalje, Francuska, aerodrom. Znači, imamo sve ovde. I sada, pazite, kad se oni svi između sebe posvađaju, onda, kad ne mogu da razreše, onda bar tu da pokazuju prema jednoj nezavisnoj zemlji koja nije na jednoj strani mišiće, da se vratim, ne mogu Rusima, pa i da pokazujemo mišiće na Srbima. Zato je bitno da im mi ne damo ni jednu mogućnost da to rade, da im ne damo ni jedan kec. Hoćemo li uspeti? To je kraj. Ali će oni to pokušavati? Završavamo emisiju. Saša, ponovo pre ruski interes ovde, ili njihovi interesi se donekle poklapaju. A i Britanija, koju sam malo pre pominjao, i Rusija, ima interes da izveze krizu ovde. I naše, koliko ćemo biti pametni i koliko nećemo dozvoliti da oni uspeju u tom svom interesu. Da ostanemo, da završimo emisiju na ovome, da jednom mi ne budemo upleteni u neki svetski. Nama je mir najbitniji, da nam neko ne izveze krizu s bilo koje strane, to nam je jako bitno, a i u svetlu toga, evo završavam s tim, imate i te klanove, imate i te mafijaške klanove koji su često sponzorisani s jedne i druge strane i onda se treba isto i toga čuvati i o tome razmišljati. Zahvaljujem se gostima. Poštovani gledalci, bio ovo Fokus. Budite sutra uz nas u isto vreme na istom mestu. Sa vama će biti kolega Oliver Jakšić. Prijatno.